mali počini. Snimaj. Ajmo mali. Ajmo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To mali. Ajmo se ljeti, evo mali, evo pozvati. Ajmo sad. Još me moru da se pije. Motki ne mora smetati. Moj tu snima. Ajde. Kaži vi tamo da snima. Ja sam zadnji, ovoj će raditi. Ja sam prednji. Ti koleno ili ovoj. Samo ovoj. Ti si postao u parovi, ne skama, dobro. Dobro. Ajde. I zadnji da praviš ovo. Begaj ti za kameru, je. Odlično. I za kameru. Ja nemaš me morio. Sad ko je? Bravo! Lek, dođi vamo, poslije radimo ti i ja drugi. Poslije kome držite trbušnjaci, Nemanja ti? Da. Ajde, prave! Premi se. Ne, prvo radimo. Da, to je, idemo prvo ja i Olguš, dvojica, pa vas dvojica. Ne. Dobro, Meš. Još 6, 5. Tako je, tako je. Let's go! Mali, beži iz kada. Ne, pomeri ovo. Dete. Aj vas dvojica. Ovo muško. Vidite se već. Ajde. Ljubiću. Dole ulica. Gore. Dole. Gore. Dole. Gore. Ajde. Ajde vas. Poslije ovo šta? Ajde, dvoje. Drži ovo živke. Hoće li to? Hoće na propadanje. Lazare? Nisam ja. Gdje je Aco? Aco, ali ti su spremni da ovim propadanje. Ajde, Nemanja. Ajde. Ja čeram na to. Čekaj, to je posto. Čerajmo da si uvrne. Možemo li... Aco, Čekaj. Ko će ide posto? ja i ti radimo, on drži ono propadanje. Baš, Stanite ovako do nas. ajde, pođi. Poslije vas dvojica. Ajde, na ono čerajmo, zaraz ne mora. Ajde vas dvojica. Poslije strane, šta ti treba radiš? Šta ti treba radiš? Zabavim se ono, ali nikad nema strana. A što radite? Mnogi je dobro. Sad će radimo li piramidu ili kocku će raditi? Ajde, sad će kocka. A kocka i krug. Pero, Ajde, kako da uradite? ajde, znate koji ste po redu, koji ste u kocku? Ne se vidi za to. Ajde u kocku, ajde, ko ide u kocku, ajde. Kocka. A posle mi prvo Prebali se na stranu da radite. Ko je još kocka, be, ajde. ti dođi vam. I posle radimo mi Ne, ono, odlučovanje. Ja tako već izgledate Ko ko radi odlučovanje? prohuju. Ja ti, Aca baš on. Ajde. Može, Aco, 3, 4, sad, dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole, Ajmo. gore, dole, gore, bravo. Ajmo sad krug. Ajmo stavite krug. vas malo glava, digneš, nema veze. Aco priča krug. Idemo, 3, 4, sad, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ajmo sad piramidu. Ajmo. Cecko, Ajde, dete. Cecko uzi ga dete. Dete, dođi vamo. Kamo ga malo. Evo ga, ali na kraj. Ajde, srvi. Čekaj, polako. Ajde. Polako, ajde. Ajdemo. Begi Stefane, sve Stefane. Cecko. Potrči! Ajde si tamo da mu dodaš dete. Potrči! Pogledaj!